E pa evo, pozdrav još jednom svima i hvala što ste ostali i na razgovoru. Dakle, kao što sam najavio i pre početka filma, sa nama su večeras Saša Perić, reditelj ovog filma, zatim Dragan Jovanović, jedan od protagonista, i Bojana Bodroža, docentkinja na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Nažalost, Slađa Todorović je bio sprečen, dakle, drugi akter filma, nije večeras tu, ali evo, Dragan će malo pričati i u njegovo ime. I zapratite ga obavezno na YouTube-u, subscribe, sve što idu s tobom. Slađana. Da, pa evo, prvo pitanje možda baš vezano za film, konkretno, da krenemo od tebe, Saša. Koja je bila neka vaša ideja? Ti si, osim što si reditelj i jedan od scenarista filma, pa kako je bio koncept, da li se malo menjao u toku samog snimanja, koje su bile neke glavne ideje od početka, kako je sve to ispalo na kraju, jesi li zadovoljan? Hvala ti, hvala na pitanju, hvala na pozivu i hvala svima što ste došli, stvarno jako mi je drago što je došlo toliko ljudi i što ste zainteresovani da ostanete na razgovoru. Sad ne bih mnogo dužio oko toga kako je tekao čitav taj proces, ja svakako jesam zadovoljen kako je sve ispalo na kraju. U suštini je krenulo onako dosta zaobilaznim putem, tražila se tema, bile su opcije i različite ideje šta bi moglo da se radi kako. Ali u trenutku kad smo upoznali Slađana i Dragana, nekako mi je odmah bilo jasno da je to film. Bukvalno, kada sam čuo prvi put njihove priče, toliko su nekako iskreno i otvoreno pričali o svom životu, o odrastanju, o tome kroz šta su prošli, shvatio sam da je to jedna priča koja je onako vrlo autentična, jedno odrastanje, odnosno jedan vid odrastanja koje je dosta drugačiji od onoga što većina nas prolazi i o čemu ne znamo dovoljno. I shvatio sam da je jako važno da se ta priča čuje, da prosto postoje jako puno i sistemskih nekih društvenih problema koji dovode do toga da čitav sistem socijalne zaštite funkcioniše dosta loše, da postoje razni problemi, da ljudi koji su uključeni u to ne pružaju adekvatnu podršku, posebno znači mladim ljudima koji odrastaju, u kojima je zaista bitno da imaju neke normalne uslove, normalne ljude oko sebe. I shvatio sam znači da postoji prosto nešto što je jedan jako širok društveni kontekst, jedno pitanje koje je političko u suštini i jedna priča koja je ovako, odnosno dve priče, ali kao dve strane jednog novčića, znači Dragan i Slađan su zaista vrlo različiti kao osobe i različite su imali odnos prema svema onome kroz što su prolazili, ali meni deluje da nekako ono što ih vezuje, da obojice imaju zaista jednu vrstu energije i borbenosti koja ih je na određen način nekako pomogla im da se izbore sa svim problemima. I ono što mi se čini da su njihove priče zaista autentične i emotivne i da prosto na nekom ličnom nivou jako direktno diraju svakoga ko malo otvori oči i otvori uši da čuje to što imaju da kažu. I prosto ovaj film je na kraju samo jedan mali fragment. Stvarno smo uspeli da uhvatimo samo jedan onako, reklo bi se možda čak i površan pogled na to kroz šta ste u stvari sve prošli, kako su izgledali vaše neke životne sudbine, odnosi sa ljudima oko vas. Znači, nekako smo otprilike zagrebali po površini. Meni je najteže bilo u stvari u samom procesu pravljanja filma, pravljanje tih odluka šta može da uđe u film, a šta ne može, kako napraviti tu neku vrstu selekcije, da uđe dovoljno toga da u stvari ocrta i karaktere njihove i sudbinu i neke najvažnije događaje, a sa druge strane toliko izuzetno neobičnih i često teških, često duhovitih priča i segmenata su nekako ostali van filma i to je prosto nešto o čemu možda mogu kasnije malo više, ali pre svega je tu Dragan u stvari da on sam ispriča više o nekim svojim utiscima. Dragane, da, za tebe pitanje, mi smo dosta pričali sad i pre projekcije. Kako je tebi bilo, da li si pristao ono na prvu loptu da snimaš ovaj film i kako ti je bilo generalno da ponovo prolaziš kroz ono cijelo svoje djetinjstvo, cijelo odrastanje praktično, kroz njega? Ovako, je li radio? Prvo ja kažem puno vam hvala što ste došli, puno mi znači, jer ovaj film sam i pravio zbog vas, mislim, negde nam je najviše važno da nam dođu mladi ljudi koji bi eto možda sutra i radili, a i
neko ko je to možda malo manje cenje život koji ima i eto, to mi je negde bio cilj. I da se zahvalim naravno Saši što je to, ja sam jako dugo godina želeo i hteo da ispričam svoju priču zato što smatram da još ima deca koja su u tom domu koji prolaze kroz sve to, negde neće da kažu da se ne bi nekome zamerili, negde, eto, to su negde potisnuli u sebe, a ja sam nekako sam se osetio sam se dužnim, vidio sam da ja to negde mogu i eto, iz tog razloga sam i prisao na ovaj film. Što se tiče samog upoznavanja mene i Saše i plana za ovaj film je da ja prvo, kad sam njega vidio, ja sam vidio da je on divan čovjek. Ja ne znam da li vam ovako izgleda kao neko ko, s kim ja mogu da radim vezano za taj film. Naravno da me je dosta vratilo 20 godina unazad i da mislim, prosto ima tu nekih stvari koje se ja iskreno i ne sećam ili sam negde hteo da ih i zaboravim, ali generalno suština ovog filma jeste da svi mi zajedno trebamo malo više da se usmjerimo u smislu kada čujete da je bilo koje dete ili mlada osoba bila u domu, da to nije odmah negativna neka reakcija, tipa ti si iz popolnog doma, ti si lopov, ti ovo ti ono. Nego mi smo inače ljudi i meni je to, jako mi je smetalo kao mlađem to što su me nekako, ne znam kako to da kažem, dođu ljudi i kažu kao žao mi je, ali istinski, znaš ono, čak me je više i pokazalo to što neki koji znaju da sam bio u domu pa u nekoj raspravi baš i pomenu to i ne znam, vređuju ti roditelje i tako dalje, tako da negde sam ovaj film uradio onako iskreno od ove srca i da eto, da svima vama prenesem život svoj i da vam prosto kažem da mnogo više cenite što imate ono žive i zdrave roditelje, što ste eto negde sačuvani u tom smislu, da sam ja to sve negde morao sam i da to je to. Hvala. Za Bojanu pitanje, ako sam dobro shvatio, ovo je treći put da si odgledala film, tako? Da, tako je. Pa možda da nam kažeš to, koje su bile neki prvi utisci kao gledateljka, a onda i sa stručnog aspekta. Pa evo i sad ono treće gledanje je bilo onako sa knedlom u grlu, moram da priznam sve vreme, i taj neki osjećaj bespomoćnosti da zapravo Slađana mi je rekla sad ponesi udarac u stomak za celu struku, jel? Taj neki osjećaj bespomoćnosti da ne znaš odakle da kreneš, da menjaš taj ceo sistem. Da li očekivati da neko s vrha krene da nešto menja ili da pojedinačni ljudi zato što na svim nivoima nešto ne funkcioniše. I baš je to nekako moj doživljaj. Prvo sa jedne strane užasno boli tuga zbog onako tih svih iskustava koje gledaš na filmu, a onda sa druge strane kad se osjećaš kao neko ko bi bio odgovoran potencijalno da nešto promeni, baš bukvalno bespomoćnost. Pa evo sad ti pomenula si te nivoje, mislim pre dva dana su bili izbori, znamo ko je bio slogan vladajuće stranke za našu decu, a ovde u filmu imamo, naravno to nije vezano ovo iz filma samo za ovu vlast, nego to je mnogo duži problem, dakle imamo to kako se postepeno ukidaju ovlašćenja ljudi koji rade u domovima, kako se svode vaspitači na portire i tako dalje, tako dalje. Mislim da je vrlo dobro onako skicirano i secirano šta je srž problema, pa gde je tu dom, što kaže Dragan, gde je tu država. Pitanje i za tebe i za sve ostalo. Da, pa evo, moja neka impresija, mi sigurno svi imamo taj osjećaj da živimo u društvu koje najmanje brine o pojedincu. Čak ni onom nekom pojedincu koji je, da kažemo, iz neke prosečno privilegovane populacije. Znači, a kamoli o pojedincima koji dolaze iz vrlo neprivilegovanih životnih konteksta, okolnosti i tako dalje. Znači, imamo društvo koje se ne brine ni o nekom pojedincu koji je ali rođen u nekoj porodici koja može da brine o njemu. A sad zamislite onda kakav je odnos prema onima koji recimo su odrastali bez roditelja ili su imali vrlo nepovoljne životne okolnosti. Ja imam utisak da naše društvo posmatra decu bez roditeljskog staranja i mi vidimo iz ovih iskustava da je to neko koga zapravo samo treba daj nešto, da ih samo sklonimo od očiju, da kao nešto pokažemo da se
da se njima brinemo, eto, napravili smo neki dom, ali ono što je Dragan u jednom momentu prokomentarisao, da su stalno dobijali poruku, eto, imate krevet i hranu, pa šta više hoćete. I to je zapravo užasno tužno, što krevet i hrana jesu ono najbazičnije, ali su daleko od toga da je to dovoljno da se vi osjećate čovekom, jel? Znači, ajde mi kao pojedinci prvo da krenemo, pa ćemo se baziramo na, naravno da je tu država mnogo zaostala, naravno da to ima, ali ja smatram da je baš pojedinci koji rade to upravljaju celim tim sistemom. To je negde i poenta cele priče. Uostalom, meni, šta je meni, kao nekome koji je štićenik od doma, koji očekuje da ga neko zaštiti, da je neko tu uz njega, je leto, da mi je bilo ovo kući, sigurno ne bi ni ovaj došao u taj dom. Poenta je da ove ljudi nemaju volje za taj rad. Znači, oni dolaze da tu otvrde neku smenu, eto, tu su, eto, čisto da su tu kao radno vreme i tu, znači rano su linija, nemaju nikakvu emociju prema deci. Ja ne kažem da mene tamo neko treba i da voli, čak i da nemaš neku vrstu emocije, te posao ti je, bar radi posao za ono koji si plaćan, ne moraš čak ni da si dobar čovek. I oni, i što je još onako strašno, što oni uopšte nemaju svest da oni rade sa posebnom kategorijom mladih i dece. Znači, mi nismo neko ko je došao sad, ne znam ja, iz ono vile u dom. Znači, radi se o tome da dete i pre nego što i dođe u dom, kao i ja i moja braća i svi moji prijatelji koje imam, mi smo već pre samog ulaska u dom uneređeni. U smislu, bili smo gladni, žedni, niko nije vodio računa o nama, ja se vratim iz škole, mama pijana leži, tata se kocka, nama užasni uslovi, nemamo struju, znači, nas inače osmora, ne znam koliko ste, osmora nas je stanje jako malo, nas troje je spavalo u krevetu, mislim, ludilo. Tako da, i onda mi dolazimo u dom i od tog momenta se oni samo bave tvojim dolaskom u dom. Šta ćemo sad dalje i kako ćemo dalje i ne znam. Znači, niko se ne bavi što si ti u tom domu, koji su razlozi. Ajde sad ti i ja, evo, mi smo imali jednog psihologa iz doma koja kad me zvala na ovaj razgovor, ona meni kaže ovako: Dragane, ja sam nešto razmišljala kući, ja mislim da je najbolje da ti ovo. A ja kažem: ženo, ste normalno to. Znači, ti i ja bi trebali sada da odaberemo temu o kojoj ćemo da pričamo. To što si ti kući razmišljala o meni, mislim, stvarno, znaš. Tako da, i onda je ona se je negde uvredila i, što je najgore, više nikada nije htjela da se bavi samo, znači više nije radila samo. Tako da u tom domu su mnogo, mnogo ti neki lični odnosi, kako se to vam kažem, što sam ja sve ovo uradio, što je moja sestra je master ekonomista, ona se ne bi ovim nikad bavila. Znači, ona je neko ko se iz sere te priče izdigla, ne priča ovome nikome, to je njeno i ja nju razumim, svako ima pravo na to. A što sam ja uradio ovaj film? Ne sad da ja sad u vama neko sažaljenje, jer realno ništa od toga nemam, nego sam, zato što ja kad sam došao u dom, svaki put kad sam dobio batine od bilo koje odrasle osobe u domu, a vaspitač nije bio tu da me zaštiti, eto, to je poenta ovog filma. I ne samo to, nego puno stvari koje su trebali da ove rade, oni nisu. Čak sam zaticao vaspitačicu koja ima odnose na ovo radno mjesto, mislim, totalno. Mislim, njoj je sigurno bilo lepo, ali mislim da je zbog toga to u principu. Tako da, jednostavno, mi smo nekako međusobno, ja ne znam kako, ne znam, nešto mora i da se proživi. Ja sad ne znam kako vama da prenesem tu emociju kad nama dođe devojčica koja ima 6-7 godina u dom, koji je silov otac, koji je na ovu veliku žalost uspeo da uradi sve, znači uneredio je dete. I sad nama dete dolazi u dom koji je potpuno van sebe, znači ni sa kim ne priča, non stop plače, vrišti, traumatično je, ne može da se prilagodi u društvo. I sad meni nikada nije bilo jasno da niko nju nije zvao u čošak, znači tačno kaže ja te ja to pa da prozvoramo, nego smo mi, kao eto, drugari iz doma smo se uvijek, mi smo ti koji smo u tim ljudima koji su imali strašnu priču nego ja,
smo uvek budili to, da se oni i u društvu prilagode i da se tužimo. Mi smo i nekako smo ih terali da se tužimo. Znači, tako da, u principu smo i u domu bili prepušteni sami sebi. Znači, poenta ovog filma je, ja kad sam izašao iz doma, znači, ja sam, oni su meni dali, eto, obi rekli su ćao. Znači, ja sam se nakon izlaska iz doma vratio kući. Sad, ne znam da li razumete, ne razumem poentu ako si me uzeo iz kuće, da me kao u domu zaštitiš, ja se posle izlaska iz doma vraćam u kući. Gde je tu država, gde je tu sistem, mislim, ja se vraćam odande, odakle sam otišao. Zato što oni prosto, i što je najgore, niko te za taj izlazak ne sprema, niko nije tu uz tebe. Ja nisam znao osnovne stvari, prosto sam bio mnogo preplašen, nisam znao vešu što im dupali. Znači ja samo ništa nisam znao. Imao sam ono, mislim, ne znam koliko vi sad imate godine ili neko da se malo vrati pa da on vidi sebe samo za govorene i sada da vi zamislite situaciju da mama spakuje torbu i da kaže aj ćao. Bez igde i čega. Da možete da ove zamislite samo taj osjećaj koji sam ja osjećao i koliko sam ja imao straha, ali pokrenulo me da jednostavno sam shvatio da čovjek kada mora, može sve. I što je još jako važno, to je da, baš sam rekao i kako se rekli, Bojani napolju, da meni je jako dugo vremena trebalo da ja prvo prihvatim situaciju u kojoj se nalazim. U momentu kad sam prihvatio situaciju, ja sam tek tad krenuo da živim. Jer sam tek tad negde postao svestan. Ja sam se uvek pitao zašto sam ja u domu, što ja nemam roditelja, što je meni ovako, što sad ja moram se ovdje cijeniti oko stana, što sad ja moram ovaj strah da imam, da li ja radim, da će me gazda zbaciti iz stana, gde ću ja, kako ću. Znači, to su sve neke stvari koje su mene tištile, a u jednu ruku me nisu mi dale elana, mislim, ubijale su me psihički. E, kad sam prihvatio da je to moj život, da, to su moji roditelji, da, ovo je moj život, da, ja nemam, onda digneš glavu, stegneš ono što mi muškarci stežemo i ideš dalje. Znači, nema odustajanja. Tako da, poenta je da sam ja sada dobro, što je jako važno, ono, bar ja mislim da sam psihički još zdrav. Posledice neke strašne hvala Bogu nemam, imam naravno traume i ožiljke koje će, ja mislim, zauvek ostati, ali kada baš sam rekao Bojanu i kada bi birao sada neki kao light, što ja kažem light život ili taj neki normalan život koji je meni nepoznat, pa ja mislim da bih opet izabrao ovaj. Zato što ovaj moj život će mene u budućem životu održati. U smislu, ja ću uvek morati da se bar malo više izborim i trudim za ovaj bilo šta u odnosu na vas. To je negde što mislim da je moja prednost, a ne mana. Saša, videli smo na kraju filma i taj podatak, to je nekoliko podataka, da trenutno u Srbiji ima 11 domova za nezbrinutu decu, da je u njima smešteno preko 500 dece i mladih i da je zaposleno otprilike isto 500 i nešto malo manje broj zaposlenih. Videli smo i onu uredbu koja je doneta prošle godine vladina, kao i to da je sve češći slučaj da se deca smeštaju u hraniteljske porodice. Pa kako tebi to sve izgleda, u kom pravcu idu ta sistemska rešenja? Ja moram da priznam da ja, nažalost, nisam dovoljno upućen u tako nešto da bih mogao stvarno ozbiljnije da analiziram, ali ono što otprilike znam da i sam sistem hraniteljskih porodica ima probleme za sebe. Tu je nekako odgovornost samo još više disperzovana na različite strane, a način kontrole i uopšte postavljanje određenih standarda pretpostavljam da nije nešto mnogo bolje nego što je u domovima. Tako da se opet to nekako svodi na individualno kao ko završi u kakvoj porodici. Izvinjam se, masovno nam se deca vraćaju iz hraniteljske porodice gde im je bilo katastrofa. Znači, ja znam neki moji prijatelji koji su bili sa mnom u domu, ja idem u hraniteljsku porodicu onako ozdareni sreće. Prvo, najveći problem je kada hranitelji koji uzimaju dete imaju već svoju decu, jer se u samom startu pravi ozbiljna razlika. Što je već u samom startu
nama su se deca vracila sa takvim pripričama, da su ih i tukli, i gurali im glavu u vese šolje, i maltretirali ih, i sve što ono, njihova deca ne bi radili, radili su oni. Tako da, jednostavno, sad, mislim, čini mi se da je to zadnjih godina malo oštrije u tom smislu, da se malo više provjeravaju ljudi koji uzimaju tu decu, ali generalno, pa, šta ja znam, možda 90% njih nisu lepo prošli. Da li kažem, 10 njih su ostali u granicu po policiji, neko se zaista i bavio njima, i pružio imaju dom i život, onako kako svako dete zaslužuje, tako da, vajde je sad to, da, takve ovaj, informacije dolazim ja, ali ne znam i da li još da se dotaknem teme, vas sigurno zanima ko te odvodi u dom, kad, kako, ko to zove, ko to prijavi, kako se to uopšte dešava, kako ti završiš u dom. Znači, prvo, mi smo živjeli užasno, kao što sam već rekao, onda su komšije su pripeljavale i centar za ovaj socijalni rad bez ikakvog dokumenta, bez ikakvog papira, znači toga im je data vlast, mislim, što je strašno. Oni su čekali, oni su nas danima pratili, oni su čekali da ovi roditelji ne budu kući, oni su svih osmova nas lepo pokupili u domu, znači na roditelji bili zbog, nisu znali gde su im deca. Onda su išli do te mere, pošto to mora, da tako, da bi oni nas zadržali u domu, ne mogu ako su roditelji sposobni da vode računa o deci. Tako, oni nisu bili sposobni, a oni nisu imali nekakav dokument za to. Do te mere da je centar za ovaj socijalni rad tužio moje roditelje i da su išli na sud, da su izmišljali da je mama nas cigaretama pekla po ovoj, a žena nikad nije pušila. Tako da, centar ima tu neku jako ružnu crtu u smislu da ne znaju kako se osjećaju deca. Nas niko nije bio, nas niko ništa nije ni pitao, niti je neko pitao moje roditelje. Poenta je da oni, da bi nas zadržali, da bi se oni kao eto, pomogli smo nekome, oni moraju za to da li imaju pokriće. Oni su išli do toga da su moji roditelji bili lišeno roditeljsko pravo nad nama. Znači, mi nismo smjeri nikako da se viđamo, to je možda jednom godišnje u prostorijama doma. Znači, meni je to bilo strašno. Znači, prvo, sad ću možete vidjeti da kažete što si lud, jebo. Izvinjam se. Kao, ostavio ga ste u doma, ti kao to nešto. Roditelji uvek roditelji. Znači, ja znam isto priče gde je mama lupam terala čerku na ovoj prostituciju i tako dalje. I onda to dete dođe u dom i sad mi nju, kažem mi, a ne vaspitači, mi, njeni prijatelje, adaptiramo na dom, ona krene da se druži, malo kreće normalnim životom, čak krene kao u školu, okej i to. I jedan poziv mame gasi sve. Znači, sve što smo mi godinama gradili, se gasi. Tako da, emocije i među roditelja, u stvari. Ja sam imao mnogo lošeg roditelja oca koji je bio kroz krv, on je sve gledao kroz pare, ja sam njemu sin samo okrenuo lovu, tako da je on manipulisao samo. Ali to je jedina osoba koja i možda me manipulisao mi, jer on ide na tom emotivnom nivou, znači. Tako da, šta god da se desi, kakav god da je situacija, samo da sad nije da te bije roditelji to, ti ne smeš da ovaj ne spreješ što je s roditeljima, jer to je deci jako važno. Znači, kakav god da je ovaj roditelj, ja znam koliko sam ja spavao, ono, kad ću vidjeti svoj mamu, da se zapetio od bao vaša više, ikada je vidim. E onda sam malo izlazio, pa sam mogao i sam doje i pobjegnem iz doma, pa ko meni sad može, tako sam, ko meni može da sad zabrane da vidim svoju mamu. Tako da smo se mi ipak i pored svih tih kao zabrana viđali, ali jednostavno tako funkcioniše negde što se tiče države i sistema. Znači, oni imaju pokriće, ne biraju sredstva, izmišljaju priče, znači totalno su neistine, znači niko nas ne pita, mi nikada nismo došli na ovaj sud da mi kao podutimo. Ne, nego deca sumara nisu sposobni da vam to potrebe, moji roditelji nisu bili pitanje, nego samo je dojenta kao, ne znam, se zove, kretno, što je reći, da su oni lišno rezultat. Tako da, eto, to su neke stvari zbog koje su, eto, deca jako tugo u domu, oni moraju da odležu, jer
Evo, ja sam bio 12 godina do. Šta ako se desi moment, lupa moja mama prestane da pije, u naumovi se želi da me vrati, to ne može vratiti. Jer ona je lična ljudska prava. Tako da... Pitanja. Imao sam za Bojanu još nešto, znači zapravo čuli smo dve priče koje su na neki način spadaju na kraju, zapravo sa ishodom trenutnim spadaju pozitivnije priče na neki način, ali kako deca zapravo izlaze iz domova, to je kakvi ljudi, kako njihova perspektiva za uklapanje u društvo, čuli smo sve od trauma do potiskivanja emocija. Da, čuli smo i priče o samoubistvima kao nekom, možda za njih, iz njihove perspektive, najbezbolnijem izlazu. Jel, verovatno u nekom momentu da prosto žele da prekinu sve to da više ne trpe. Mislim, i ulaze u taj dom sigurno, a izlaze iz njega veoma emocionalno oštećeno, to je sigurno. Znači, počeš i od traumatizacije koju proživljavaju sigurno u porodici čim su dospeli situaciju da dođu u dom, a zatim samo iskustvo doma, gde zapravo meni su ove dve priče bile izuzetno interesantne zbog toga što imamo Slađanovu priču koja se negde, mogu bismo reći, relativno dobro adaptirao na domske usluge, pronašao svoje mesto i to je celoj dinamici grupe, on deluje kao neko ko je veseljak, zabavljač, jel, i ko je uspeo verovatno u toj nekoj grupnoj hijerarhiji, u toj grupnoj dinamici jednog pravog čopora, gde moraš u toj hijerarhiji da budeš na vrhu ili da budeš važan, da bi preživeo, jel? Da je on tu negde uspeo da se pozicionira tako, da uz naravno emocionalnu podršku sestre i neke druge faktore, prođe kroz to domsko iskustvo manje traumatično, jel? A opet čini mi se da Draganova priča nije bila takva, da je on negde pokušavao da traži pravdu i da je upravo kroz to iskustvo želje da se boriš za svoj status tako što ćeš, ne znam, reći ovo nije u redu i tako dalje, zapravo sebe da odiš u situaciji da si u toj grupi još u lošim položaju, a nema nikoga van te grupe da te zaštiti. To je ono što je zapravo najstrašnije u toj situaciji i što zapravo i oni sami kažu u ovom filmu, taj vaspitač ode kući, negde da spava, bez obzira čak i najbolji vaspitač i najpažljiviji i neko ko najviše se brine, on posle svojih 8 sati radnog vremena odlazi, a ta deca tamo ostaju i postoji samo ta grupa i dinamika te grupe u kojoj neko je na vrhu, a neko je žrtva. Tako da svakako mislim da niko iz doma u ovakvim uslovima ne izlazi spremljen za neki drugi život. I svi su svakako rizična grupa za neke dalje probleme u životu. A mogu da se vratim, pošto sam vrlo ukratko, onako samo na prethodno pitanje. Zapravo, htjela sam da pitam, pošto sad ja nisam nikada radila u jednu takvu instituciju, koliko ima tih vaspitača, psihologa, socijalnih radnika po broju štićenika? Znači, ako imate grupe u domu, od 1 do 10, znači imaš prva, druga, treća, četvrta, deseta grupa i u svakoj grupi imaš jednog vaspitača koji je matični vaspitač. Na ovaj 12 nas koji smo u celoj toj grupi i malo je problem kad je vikend, onda uglavnom je jedan vaspitač na tada 130 i nešto deca. Tako da i oni u tom smislu uzupeli, možda se nešto pretrano bave, možda su i bilo posljedni. Tako da u tom smislu je isto trtožava. Ne znam, jednostavno ja ne kažem da je ovo njima lako i to, ali šta mene boli u vas ove 5 godine da moju, ja očekujem da mi se pomogne, ja sam mali i mlad, ja ne razumijem da je mi sad preteško, ne znam, nađe način da me primjeriš, smiriš, način da mi lepšaš, da posao te da lepš. Ja tada nisam, dobro, to može fizički, ne može niti, jer to mene i trebao niti ne zanima. Znači, ja sam došao u dom, da me neko zaštiti, da sam neko sam bavio, pošto se očigledno kuće sam nikom nije bavio. Znači, ja sam došao tu, ja se ne razumem u taj sistem i ja očekujem. I sada nikada moja očekivanja su bila ispunjena, a baš si na ono malo pričala, ja sam najviše nagrabusio, što da pomoći se kaže, ja sam jedina osoba koja je javno i glasno govorila sve što su drugi mislili, sve što mi pričamo zajedno u sobi, a su oni bili mudri, to su u ulicu utrli, a ja sam pričao
i negde sam zbog toga bio jako omržen što se tiče vaspitača do mera što se mi raspaljali, svađali i da smo mislim totalno uludili. Ja nikada nisam posustao, a kad sam izašao iz doma, tek sam onda shvatio i uopšte se nisam pokajao što se snima. Pokajao sam se u smislu što sebe nisam više nadogradio u tom školskom smislu, što nisam malo više sobom. Bavio što taj dom nisam iskoristio u svoju korist, nego sam ga htio da hodim u neku krivinu drinu, ali se nekajem zašto ne znam da li bih mogao da ove zasmene da sam već utao, da sam vidio ženu koja spala, to što se sviđa nekom doma, mislim. Ne bi ja to mogu počet, ili da evo sad je došao Arsa koji je mene pretukao, ne znam da s kojim razova, jer mu je bilo doslovno, jer opet i njega u domu niko nije usmerio na ovaj nešto normalno, pa meti ima malo više energije, pa bi kao mene tu nešto malo da kao vaspita, on sam sad moj bog, i te je tu bio vaspito. I to su stvarine koje ja ne mogu da pačutim. Do tih nekih mera, da kada dođe donaci u dom, ne znam, neko od vas želi lepo deo da učin sasviti dom na Ungarde, opet za nas u dom, jer ne znam bilo što što god je zvijesti, oni prvo pregledaju što je najbolje za njih, najbolje se shranio kod slaviju za njih i ostatak se daje nama. Tako da mislim, to su stvarno jezive stvari. I ne znam, čuo sam da je jako često i ta neka noćna sredstva u izvečarskom, ne znam, lepa prijedna, noća koja se nije ni važno, učestvuju, daju nama nikada ništa u domu nije bilo bolje, niti nam je hrana bila bolja, niti su zidovi bili bolji, znači gde su te babi. A onda nam bude Sveti Sava, to je proslova kao do doma i onda u našem domu je okupljen i dolazi generalni direktor sa džipom. Ja sam mi pitamo gde su te pare, a niko od nas nije baš glup, ali eto baš ne može u tom kažemo je kupi se dobijala po tim, radiš u tom instituciju, odakleti lova za džip, ako ćemo realno. Tako da u principu to je, pa ja slobodno mogu reći čak i neka što se tiče do doma, ja sada državu da stavim po stranu, mislim država je dividuš u svakom sistemu, to ne samo za dom, to je užas. Ali što se tiče tog doma i to kao, to je kriminal, ozbiljan kriminal. Ja ne znam da li tu ima jedna ispravna, mislim ima jedna moja vaspitačica, ona je bila starija, bila je pendrela, pa možda mi se ajde pa do zadnjeg dve, tri godine da se zaista bavim nekom. Dete sam mi to tako da ona je bila ulupšala taj dom, i dom je bila uz mene samo, ispada da ja sam sve zaključio, to je samo jedna osoba. Zaista, tako da u principu Dibidus, mislim, Dibidus, pa sad ne znam kako dugo nisam bio u domu, još su neka moja braća u domu, oni mi kažu da je sve isto, da se ništa ne menja, da je jako dosadno, da je sve moja u domu, da se niko ne bavi, da je, ne znam, lopcarstva igra LOL na kompu, mislim, njima je samo super na jedan mjesto majke. Dok mislim da je Bojana htjela još nešto, pa imam još jedno pitanje za Dragana, pa ćemo onda publiku uključiti. Da, ok. Ne, htjela sam da se vratim na taj položaj zaposlenih u instituciji. Evo sad ovde, ja prepoznajem i neki studenti psihologije, verovatno socijalnog rada. Dakle, verovatno se oni pitaju kako taj neki zaposleni koji je došao tu žele time da se bavi i dolazi u situaciju da na kraju bude neko koga zapravo ta deca ne interesuju. Pokušavam da sagledam zapravo zašto sam pitala Dragana koliko dece dođe na jednog vaspitača, psihologa, nešto. Vi kad dolazite u situaciju gde imate, ne znam, decu koja su u tom momentu, da kažemo, oduzeta roditeljima i smeštena u dom, koja su vrlo duboko traumatizovana, to zahtjeva izuzetno intenzivan i posvećen rad. I zapravo moje pitanje se odnosilo, odnosno pitala sam to zbog toga što mi interesovalo zapravo sa koliko dece u nekom momentu svaki od tih stručnjaka treba da radi. To svakako nije izgovor da se za njima uopšte ne radi, ali stvara ogroman pritisak. Drugo, ja pretpostavljam da ti ljudi su se nagledali svakakvih priča i da zapravo u toj situaciji posmatraju mnogo decu koje izlaze iz doma opet završavajući u nekim veoma nepovoljnim uslovima. I da u jednom momentu
to dovodi do toga ili da se borite potpuno, da pokušate da se posvetite i da radite sa njima i da završite u nekom burnoutu, jel? I da shvatite da vi sami emocionalno ne možete da izađete na kraj jer imate doživljaj da ne možete možda puno da učinite, jel? Ili sa druge strane da ono što je lakši put i što mi se čini iz ovih individualnih sudbina i njihovih priča, da nekako ti ljudi dođu u situaciju da sebi opravdaju to što ništa ne rade time što te dece svakako neće biti, što im sistem svakako ne pomaže i što bi se onda oni trudili i onda posle nekog vremena odustaju. I čini mi se da je to ono što je problem i Dragan je spomenuo kada smo ćaskali sad pre filma, kako mnogi mladi ljudi kada dođu u te domove zapravo dođu sa idejama, hoću nešto, hoće nešto da rade, da preduzmu, da nešto osmisle, a onda ih zapravo ti koji su duže tamo zapravo učutkavaju i dok ih ne dovedu na to da ni oni ništa ne rade. I šta je zapravo poenta toga? Poenta takvog postupka je da se ti ne osjećaš lošim što ti ništa ne radiš. Jer ako ti ništa ne radiš, a neko dođe i nešto hoće da preduzima, ti se osjećaš lošim što ti nisi radio. I onda ti je mnogo lakše da i njih učutkaš i zapravo da ih svedeš na taj nivo nekog ko ništa ne radi. I da bi onda bi, da se zapravo svi negde i da je najlakše onda posmatrati tu decu i slati im poruke od tebe neće biti ništa i tako dalje, zato što onda ne moram ni ja da se trudim jer je tvoja sudbina već zapečaćena, a to je nešto takođe što sam čula kao poruku. Naravno, to je užasno, užasno je videti tako nešto, slušati o tome da bilo ko ti je kolega tako nešto može da radi, ali to je verovatno taj proces racionalizacije kroz koji postepeno dolazi do toga da se na kraju domovi sami odnosili od onoga što bi trebalo da je njihov posao i ono zbog čega su verovatno jednog dana i želeli da se bave poslom, ne znam, psihologa, socijalnog radnika ili bilo čega sličnog. Ja sam sad htio da te pitam, isto nešto što smo pričali malo pre, mislim da je to kao logično za kraj ovog razgovora. Ti si odnedavno nezaposlen, a ja dok sam gledao film imao sam ideju kako je bilo super da njih dvojica sad nešto rade sa decom ili sa mladima, svejedno. Pa si ispostavilo da si ti zapravo imaš neku takvu želju, pa evo čisto možeš da podališ sa nama to. Pa evo što sam ja baš rekao njemu napiju. Džoza, jel' tako? Jel' tako? Znači, ne mogu da mi imena pominje, ja se izvinjam. Znači, moja negde ideja, pošto ja znam kako je meni bilo kad sam išao iz doma, koji je to užasno, kao što već, užasno stanje, kada bih mogao da se omogući neki stančić ili nešto, neka prostorija, gde bih ja mogao da malo ljude osposobim da im pokažem te neke osnovne stvari, ne znam kako spali mašine, da li platimo neki račun zajedno, da mi zajedno zvojemo oka za stan, da se s njim neko istima, da ode da taj stan gdje vidi. A iako bi se omogućila kao par nekih soba, mesec, dva, tri, da se potpiše neki ugovor, gde bi oni mogli da se osposobili za taj život, u smislu da malo ostaje tog života sami, da mogu sami da ove kupe sebe nešto. Evo ja ću vam sada reći i jednu stvar, ja sam, ne znam, došao sam iz grada i seo sam u domi i jeo sam. To je to, ja sada moram da ove zaradim, da kupim, da napravim i da se znam. Znači ja moram raditi pet stvari koje do tad nisam radio, a to... On slučaj se isti kao i oni koji žive. Verovatno ne. Ne znam da li ste čuli u... Verovatno. Ali to ste vi krivi, a ne pecam. Nećemo te eksplodiramo. Opet ih vi niste, ali pa sam rekao o filmu kad sam bio, išao sam u školu sa tim nekim likom, išao sam zajedno u odljenje, on je kao bio drug, mislim kao bio mi drug, i sad ja ga čekam ispod zgrade, on siđe i sad mi kao idemo zajedno u školu. Nešto da se on nije spremno snio. Nije ni važno, kao ajde popom zima, kao popom se goreze, popom goreze. Njemu mama, ljubite mama, o čokoladu mleku, pa ga kada bi oko stao. Sam nevema, mene su ono šutno, ja radi u školu, ono udarane vrate, lupanje, da si jeo, nisi šta si, obuhiti ženske stvari, ne jednake čarate. Ne gledaj, ja, znači, meni je to bio špansan, rekao da sam ja
tad isto shvatio da, nisam ja bio ljubomazan, kao mislim, shvatio sam da on živi u novom nečemu, da ide autonomno, da je moja priča, to je ono, nema moj uslovi, ali eto, da sam video na ovaj moment kako bi trebalo da ovaj funkcioniš na novom polici. Mislim, da sam rekao ideju, koja je ideja, sam rekao. Da, hvala. Ja se nadam, to je pretpostavljam da ima pitanja za naše goste, pa evo, Damir će proslediti mikrofon. Ništa, zdravo svima. Prvo bih da se zahvalim što sam možete ispričao svoju priču i mislim da to zaista je bitno. Zahvalio bih se režiseru što je prepoznao tu temu kao bitno. Mislim da ovo jeste neki lep način da se ljudi upoznaju sa nečim što zapravo dešava. Ja sad nemam mnogo pitanja, ali zapravo ja sam donedavno bio na stažu u Centru socijalni rad, volonterskom naravno, tako da donekle znam kako to funkcioniše, pošto sam bio u sigurno dječjoj kući. I zaista mislim da ljudi, ne znam, ja sećam, ja kad sam došao tamo, ja sam mislio kao, znam da država ne brine za starije ljude, bio sam u tim domovima, znam da je raspasno, sve osnovu uvijek ima neku uček, pa za decu se daje. I onda vi dolazite tamo, koji je totalni raspad, neokrečeni zidovi, sve prljavo, nema TV-a, nema ničega, sobe raspadnute, raspadnute, sve. Ja imam doručak, šta za doručak, lepi pašteta. Dobro. Inače, hrana je užasna. Katastrofa. Ono, kupus 10 u 1, sve sam kupus, a zove se kupus, ono je užas. Tako da, i to je isto užas, stvarno. Kako se deca... Razvijedljivo se čuje. Da kažem da je bilo jako puno priče o tome kakva je hrana u domu, ali ovaj montažer firma je išao u srednju vojnu školu, tako da je rekao, nema hrane, ne želim da ništa od toga nismo stavili. I onda kao, ti dolaziš kao on zemaljac, pa dobro možeš to samo danas. I ono mesec dana kasnije je bukvalno isto sve. Sehrana, svake čuše mi je. Tačno znamo koji je dan šta, znači užas. Mislim, onda je to što je bilo, što je i drugi akter rekao u filmu, mislim, zaista neka deca nisu jela. Zato što prosto nisu mogla da jedu, da teraju sebe svaki dan i onda zaista odu u školu ili neke druge aktivnosti i odu gladna. I onda ne mogu da se koncentrišu na ništa. Drugo, zašto je ona žena rekla kao da se kog sam shvatio da je i deca sa roditeljima imaju iste probleme. Da, ali deca sa roditeljima u najvećem slučaju mogu da nazovu nekog i da pitaju. I nisu sama. Mislim, ja nisam imao pojma da kuvam, nisam imao pojma da upalim mašinu, ali sam mogao da nazovem nekoga da koji će mi objasniti. Mislim, trenutak kad izađete iz doma, vi ste zaista sami. Država, verovatno misle, ćete samo završiti u nekom drugom domu ili zatvoru i niko vas ono ne gleda. Onda hraniteljstvo koje jeste po zakonu predviđeno, ono je po zakonu predviđeno, se realno dešava zato što ima jako mali hraniteljski broj porodica, zato što centar za hraniteljstvo koje se nalazi u Sremskoj Kamenici, konkretno u Novom Sadu. Mislim, u celog tog kadra ima zapravo možda jedna osoba koja se zaista cima da je taj posao koje radi. Iako postoji milion osoba koje mogle da budu zaposlene. Ljudi, neki naši kolege koji rade u svratištu za decu i koji se zaista trude oko tog posla, ostaju mnogo više nego što im zapravo sad ima prepisano, nisu primili platu od januara. Mislim, ne znam, mislim, super, ja sam kao bio na volonterskom stažu, primam stipendiju, ok, imam vremena s istimam, ali oni zaista već moraju da žive od nečega, moraju plaćaju stan, moraju nešto, vi niste primili platu od januara, a vi ostavite na poslu po 10 sati. Mislim, zaista, mislim da ovo jeste sistemski problem, zato što država realno baš briga. Država je tu kada dođe neko, ne znam, da pogleda, tipa, isto je bio program porodičnog saradnika, zajedno s UNICEF-om je država to pokrenula i to je bilo dok je projekat trajao, projekat se završio ništa. Imate sam možda dva porodična saradnika na lokalu koji apsolutno, mislim, funkcionišu u nekoj izvestnoj meri. Država je prosto tu kada dođe neka inspekcija, ne znamo, iz Evrope ili neka nevladina organizacija se umeša, dođe malo sa slikama, odemo, super. I posto toga se sve raspada. Ne, meni je jasno što se tiče države da je to da vidio si i sigurno radnici u tom smislu negde i nije omogućen adekvatan rad, ali ja pričam o tom nekom ličnom ovom, znači ne radi se više tom, nego ti si kao čovjek je loš, znači ne radi se da ti imaš ili nemaš,
daj bar budi čovjek, bar mi daj neke lepe stvari, ne možeš da ne učiniš što te kliniš od ljubiš, ali budi čovjek, pitaj me, izvini, kako si dobro, što se u tvojom životu dešava, jer se dešava nešto, i ono imaš tu, tu, gdje se kreteš, sve što bi te pitao, nego oni se apsolutno ne bave, znači, em što su vjerovatno slučajni što ti u sličnu državu, mada su nama, u Beogradu redovne plati, i to su dobre plati za tebe, znači tako da nisu u tom smislu ugožene, ali to se sada nije važno, važno je da se oni ne bave i da ne rade svoj posao. I ako nisi čovjek, što sam malo pre rekao, bar radi posao za koji si plaćen, kaj tačka, ja kao dete koje imaš razvodina, ne internet, znači imaš način, zato si išao u školu, zato si završio to, bavi se sa mnom. Ja sam sada, eto, došao sam, ja sam mlad, mali iz doma, ukožen, pomozi mi. Kako ćeš ti mi pomoći? Šta ko, što si mi okreneš leo reći, što kažeš, ma baš me ne briga. Šta sam ja ovdje, vidi kako je dom prilavalo, a sresni, budite sresni što imate hranu i krevet, kući ne bi imali ni to onda, ne znam, ja ove ručam, meni dolazi vas, odpitaću u domku, 30 godina u domu rada. Ja ovako se, ovako se, sve, ako me gleda, šta me gleda, debilka, šta mi je jasno. Kaže ona mene ovako, ti si niko, ti si popalita, ti kada dođeš iz doma, ništa od tebe. Da ona bude vetra, uveća, ona je mene ubira dodatno psihiju. Tako da i moram reći da kada nestaš, da je moja sestra jedina koja je ikada u svim domima završila master, ali baš sam ponosan na nju, što je moja sestra, njen uspjeh su... Nisu bili sreći, zato što to što je ona uradila, to ne ide u dom, to se neko si sa njihovim razmišljanjem. Njihovo razmišljanje je da to dete poslije zapravo da pati, da se vraća tu u dom, da će tražiti hranu, da će biti aljkavo. Znači i onda ona njima zdravo, to smišljaš šahmat, što je mene najviše zaboravilo, što su oni nu, sve kao bravo, to je toliko nismo, to je toliko hladno, toliko nema, toliko se vidi da je to fake. Tako da oni se nešto je najgorno, sumo M što ne rade, spavaju sa djecom, igraju i igrice, mislim, to M još ti je krivo kad je neko uspio, mislim, meni je to totalno, još ti ljubomora, imamo primjere da pedagog u domu čeka se udara sa ovim 15 godina, pobjegla iz stana, otišla tipa u Niš, neče, a moja sestra koja je bila u Lomu završila mastera. Kako sad ti možeš od te, ono osobe črta, očekuješ da ona iskreno, moja sestra još neke dodatne kuse opisivala, ona nju je prišla, rekla, što si ti više u tom, šta će ti više ti u sebi, hajde bre više, misli ti, mislim koja je to ludila, i ja ne, moja ludila, što te da je prije. Tako da generalno ne radi u sve. To je ono što mene najviše zvoli. Ako se već ti nisi, ako si već vidio da sam ja sam uspio kao moja sestra da se bolje, moja sestra je radila po stranim zemljama, sama sebi plasila, zvršila faks u oku svako. Znači ako se već nisi, sve sama, daj bar ono, ishodiraj se, bar iskreno svakaj časa. Ne još da ti je krivo, mislim, meni je to najgore. Samo, apsolutno se slažem sa tobom, ovo je samo prosto želim da kažem da postoji zaista ljudi koji bi voljeli da radi te posao, ali nažalost ima takvih ljudi, prisustovao sam zaista svakakvim cenama tamo, tako da se slažem sa tom da poznajem. Ništa, mislim, i zapravo htio sam da te pitam zapravo kako, šta bi nam na savjetu koji ćemo možda danas utrajiti sa decom u domu, ali zapravo mislim da cijel mi ovaj nastup već se odgovorio na moje pitanje, tako da puno ti hvala. Da, mogu ja jednom dok predajem mikrofon za Sašu, lična motivacija za ovaj film. Da, u suštini je lična motivacija, mislim, da se napravi nešto što će imati određeni konkretan rezultat.
rezultat. Mislim, sve vreme se ovde nekako priča na različitim nivoima, na individualnom nivou, na sistemskom nivou, koji su problemi. Mislim da te stvari ne mogu uvek baš da se odvoje. Da prosto očigledno da postoje sistemski problemi, da se ne samo sistem socijalne zaštite ne ulaže, nego je to nešto što se radi i sa svim drugim elementima društva koji nisu profitabilni, koji nisu direktno korisni, znači na određeni ekonomski način isplativi, tako da se degradira se i školstvo, i zdravstvo, i kultura. Imamo neke probleme te distanciranja ljudi, da ljudi oguglaju, da postanu neosetljivi na tuđe probleme i u zdravstvu, i u obrazovanju, i u raznim drugim nekim delatnostima gde ljudi rade direktno sa drugim ljudima i da je zaista jako važno na koji način se postavljaju. I s jedne strane treba razmišljati zašto je sistemski to tako, zašto se ne ulaže dovoljno, zašto nema dovoljno zaposlenih, zašto su plate toliko loše da ljudi su sami već frustrirani, ne mogu pristojno da žive od toga, zašto ne postoje sistemi kontrole, zašto se preko veze nameštaju ljudi na određene pozicije. Mislim, sve su to jako široki problemi, a sa druge strane opet imamo i to da ne može baš potpuno sve da se svede na problem društva i sistema, da uvijek mora da postoji individualna odgovornost. Znači, ne da u smislu da je krivica pada na individue, već da zaista svako kao individu ima neku mogućnost da nešto promeni. I to je otprilike bila neka ideja, znači da se s jedne strane utiče koliko je to moguće direktno na neke ljude koji će možda prolaziti kroz ovo ili nešto slično, da dok su još mladi, dok još imaju elana, pre nego što oguglaju, pre nego što ih samelje čitava ta mašina, počnu da razmišljaju o tim stvarima, da počnu sami da razmišljaju o tome koji su mehanizmi zaštite, kako se upustiti u to, a ne ići u te dve krajnosti da se potpuno sagori ili da se potpuno distancira emotivno od svega, da ne postoji bilo kakva empatija. Znači, na koji način je moguće zaštititi sebe i zaista pomoći drugima. I tu postoji čitav jedan dijapazon ljudi, socijalnog rada preko psihologa i raznih drugih ljudi koji zaista treba da razmišljaju o takvim stvarima i mislim da im je korisno da čuju priče ljudi koji su već izašli iz svega toga, imali su nekih 5, 6, 7 godina da malo razmisle, da kažu neke svoje utiske, da artikulišu to bolje nego što bi to mogla deca ili tinejdžeri i prosto da se te distance saslušaju njih i da počnu da razmišljaju na drugačiji način o svemu tome. To je bila neka moja motivacija, znači da se film što je više moguće pušta na fakultetima, u okviru znači ljudi koji će profesionalno doći u slične neke situacije. S druge strane, ljudima koji su možda van svega toga, opet može da znači, Dragan isto prvi put kad smo se upoznali, rekao to kao, meni je važno da ljudi znaju da smo mi normalni ljudi koji si ostali, da su normalna deca, da kad idem negde tražim posao, da mene neko ne gleda kao potencijalno kriminalca ili da me sažaljava, nego prosto da mi da istu šansu kao što bi dao bilo kome drugom. To je zaista važno, znači ne samo na nivou posla, nego na nivou svakodnevne komunikacije, prosto da imamo tu neku vrstu elementarnog razumevanja, ne sažaljenja kao neke vrste hijerarhijskog osjećanja, nego ljudskog razumevanja i prosto da saslušamo drugu osobu i da shvatimo u kakvoj situaciji se nalazi. I sa druge strane znači to, da prosto ljudi koji možda žele nešto da pomognu, koji nisu direktno uključeni, da čuju kako izgleda čitav taj sistem, da ako hoće nešto da doniraju, da pomognu, da pokušaju da odu direktno, da ne idu preko sistema, preko institucija, preko tih zvaničnih kanala gde se sve to nekako izgubi ili veliki deo toga se izgubi, nego odu direktno, popričaju sa decom, daju nešto, organizuju neke radionice, nešto što bi toj deci značilo. Znači ne samo neki slatkiš, neka stvar, nego pre svega neka pažnja, neko znanje, neka vrsta odnosa ljudskog, neka vrsta seosećanja. Naravno, drugi nivo, mislim, koji bi isto mogao da bude značajan ako bi postojalo, u postojećem sistemu toga nema, neki prostor da se film prikaže na nekom širem kanalu, na RTS-u ili tako negdje, gde bi stvarno veći broj ljudi mogao to da vidi, da se možda napravi neka vrsta pritiska na zvanične institucije, da se malo povećaju budžeti, da se napravi strožija kontrola. Mislim da živimo prosto u političkom jednom sistemu gdje takve stvari nažalost ne funkcionišu, ali prosto kao neka vrsta potencijalne ideje ili mogućnosti su u nekom trenutku i na taj način, znači od ozgo vrši neka vrsta uticaja, pritiska. To su prosto bile neki moji motivi, znači da vidim do kojih ljudi bi film mogao da dopre, šta bi oni mogli zaista da urade, prosto da razumiju ljude koji su odrastali u domovima, deca koji odrastaju tamo, da im možda direktno pomognu, da
podele tu priču, da ispričaju drugim ljudima, da počnu sami da razmišljaju o tome koje su neke šire konsekvence. Znači, prosto činilo mi se da postoji jako puno nivoa na kojima treba raditi, gde može nešto da se uradi, tako da nije bilo teško preterano naći razlog za snimanje ovakvog filma. Da li još neko ima pitanje? Ok, ako je to, ja bih se još jednom zahvalio. Ja bih se još jednom zahvalio svima, naravno i svima vama koji ste ostali do kraja i pozivam da ostanete još malo na ovom neformalnom delu druženja. A takođe vas pozivam sve da od sutra pa nadalje posjetite program autonomne zone CK13, neko smo vratno već videli, imate na našem sajtu i na Facebook stranici kompletan program, pa eto, nadam se da se vidimo i naredni dan. To je nekako bio moj cilj. Hvala. Gotovi s ovim. Sad mogu. I brate, gledajte, ti se obrat su bagali. Sada je jesno, to je najbolje. I nalazi su. Pa to. Oni psihička tvoja. To, jer tek daje. Kolučina trika jezu iz doma, ali ne može da snađe. Kako se ovo svatiče. Hvala vam. Hvala vam. Ja sam da se da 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 da